Wow! Jesam li ja to dobila zlatni Kit Kat? Cool! A ja sam dobila puno čokoladica. Obožavam ih. Šta je ovo? Kakav užas! Ne želim čak ni da diram ovo. Šta te toliko uplašilo? O, pa ovdje je ostalo malo čokolade. Da, Betty, to je tvoja porcija. Drži, jedi. Da, hajde. O Bože, kakav košmar. I kako uopšte ljudi ovako žive. Dobro, Betty, ti si kraljica škole. Možeš ti to. Nadam se da ovo neće biti tako loše. Oho. Hej, Suzy, vidi, Betty. Fuj. Pa kako je ovo ukusno. Jednostavno nevjerovatno. Što je? Ti si kraljica prljavog lica. Sad ću te slikati. Izbriši odmah. Daj mi moj telefon. Naravno da ću ti dati. Drži. Hajde, pokušaj da ga nađeš. Kakva si? To nije fair. Pa dobro, šta da radim? Morat ću da ga vadim. Bitno je da se ne isprljam. Kakav užas. Oho, baš ukusno. Sad ćemo dobiti još jednu kraljicu prljavog lica. Njam, njam. Ovo je zaista ukusno. Pa šta je? Jesi čula za maniri? Sad ja. Wow, tako je sjajan. Čak su mi suze krenule. Moja lepota. Nikome te ne dam. Jao. Kako je tvrd. Pa ne predajem se tako lako. Probat ću sa nožem. Joj, nož mi neće pomoći. Iskoristit ću teško oružje. Testera. Što? Ni to neće. Dobro, onda ću uzeti čekić. Hop. O, kakav cirkus. Zato sada sve ovo je naše. Pa ne, rano se radujte. Uzimam ga. Pa sad čekaj, daj mi bar da liznem. Da, nećemo mnogo. Ne može. Eto. Šta je to uopšte? Možda je telefon? Kako da zvonim? Kakva jadnica. Vidiš šta sam ja dobila? Chips Pringles različitih ukusa. Joj, i kod mene je Pringles. Izgleda da su zlatni. Otvorit ću. Jedva čekam da probam. Wow, kakva svetlost. I kako su lepi. Pitam se da li su ukusni. O da, ovo su najbolji čipsevi u mom životu. Želim još i još. Poješću odmah sve. Fuj, jedeš kao svinja? Stanite, zaglavila sam se. Jao. Wow, sva ruka mi je zlatna. Imam ideju. Uradit ću sebi zlatni make-up. Divno. Kako vam se sviđa, devojke? Nemaš ukusa. Brukaš moju omiljenu boju. A Betty, na tebe red. Hajde. Nema problema. Glupi krompir. Kako da te pojedem? Mislim da znam. Malo trikova neće smetati. Suzy, jel ti zavidiš moje genijalnosti? Sade, bez kore. Pa, jel bez kore lakše jesti, da? Definitivno. Fuj, odvratno. Najodvratnije što sam jela. Sad je moret. Počinjam. Kakav interesantan ukus. Sa jagodom. Mnogo volim jagodu. Probat ću. Ovo je prelepo. Sljedeći je čokoladni Pringles. Da, to je veoma ukusno. Šta sa limunom? Neobično. Joj, kako je kiselo. Dakle, šta je ovo? Riba? Probat ću. Jao, fuj, užas. Ne, ovo mi se sigurno ne sviđa. Nadam se da će ovaj bar biti ukusan. Joj, lico mi se smrzlo. Ovaj čips sigurno treba da pomogne. Nadam se. Da, tako je bolje. Stop, izgleda da je ovo bila greška. Prošlo je.
Baš ti hvala, Suzy. Ups, baš nezgodno. Napokon sam dobila nešto normalno. Ovaj koktel se odlično slaže uz moju haljinu i krunu. Kako ukusno. Da, obožavam mlijeko. Hvala izazovu. To je odvratno. Ma daj. Čekajte, imam ideju. Kate, pa zašto si izvadila smeće? Eto zašto. Još jutro sam primetila tamo teglu Nutelle, a moj plan je jednostavno nevjerovatan. Sipat ću ovdje mlijeka, dobro izmučkati i ispašće će sjajan čokoladni koktel. Ukusno. Kakav užas. Užala si tu teglu iz smeća. Pa dobro, to je tvoja stvar. Sad je moj red. Marshmallow je prelep. Oduševljena sam. A sad ću probati koktel. Ovo je cool. Obožavam mlečne koktele. A kakve su konfete? Također su veoma ukusne. Ovo je nevjerovatno. Joj. Jadna Suzy. Jesi se to zaglavila? Baš smešno. Dobro, hajde da ti pomognem. Slobodna sam, ali šta mi je sa usnama? Kate? Pa što, ti nećeš više? Ili hoćeš? Pa dobro, izvoli. Pa ne, poklanjam ti. Nemam komentare. A mene čeka moj zlatni koktel. Od uvek me je zanimalo kakvi su na ukus dijamanti. Da, znala sam, oni su božanstveni. Hej, šta to radiš sa mojim koktelom? Fuj, skloni se. Ne diraj. Kako da te oteram? Prelepo. Ostavi mi barem gutljaj. Molim te. Jao, sad će biti poplava. Fuh, to je to. Ups. Jao. Kloni se. Ti si za sve kriva, Kate. Jel to pravi zlatni nakit? Odlično! Oho! Ovo su gumene špagete? Cool! Kakav užas! To su suve nudle! Kako ovo može da se jede? Ne znam, ali meni se posrećilo. Sad ćemo probati ovu lepotu. Da, ovo je veoma ukusno. Dodat ću ovdje još malo slatkog kečapa, a umjesto sira čokoladu. Eto, sad je sve kako treba. Jel mi zavidite? Naravno. Jao, oho. Šta je? Šta da radim sa tobom? Možda se otvaraš negdje? Izgleda da ću morati da jedem ovako. Fuj, odvratno. Muka mi je. Bella, pomoći ću ti. Daj mi ovamo. Pogledaj kako se to radi. Uzimamo tanjir, stavljamo nudle i sipamo vruću vodu. A da bi bilo ukusnije, dodajemo začine. To je to, ništa lakše. Izvoli. I ovim se hrane siromašni ljudi. Užas. Dobro, nadam se da je to barem ukusno. Idemo. Jao, odvratno. Treba odmah da isperem usta. Da, sad je bolje. Joj, kako si nežna. U redu, probat ću svoje zlatne nudle. Jao, moja viljuška se polomila. Pa dobro, ješću rukama. Nekako mi uopšte nije ukusno. Bolje da ih koristim kao nakit. Ovako, i ovdje još. I ovdje. Gledajte, ja sam kao prava indijska princeza. Jimmy. Izgleda da je potpuno poludela. Definitivno. U pomoć. Ja sam se zamrsila. Jao, padam.
katastrofa na nogama. Da. Šta je ovo? Samo led? Fuj. Oho, kakav cool sladoled. Hej, Betty, pogledaj. Danas je moj srećan dan. Ovo je najbolji sladoled koji sam ikad vidjela. Pogledajte. Ovdje čak i zlatni novčići imaju. Jedva čekam da probam svoj sladoled. O da, prelep je. A ovaj je još lepši. Sve kugle imaju različiti ukus. Želim što pre sve da pojedem. Hej, gdje padaš? Danas sigurno nije tvoj dan. Eto ti. Veoma pametno. Pa, draga, sad ti. Pa dobro. Moglo biti gore. Joj, tako je klizav. I tako hladan. Završila sam. Kako da ne, ima još mnogo. Hajde, nastavi. Eto ti. O, šta si uradila? Hladno je. U pomoć. Nećeš više da me maltretiraš? Baš si bezobrazna. Pa eto, sreli smo se. Zlatni sladoled, to je tako cool. I tako ukusno. Kate, hoćeš mi dati svoj sladoled za $100? Šta? Tako malo? Ja ću ti dati $10.000. Tako znači, onda ja dajem $1.000.000. Dobra šala. Onda ja dajem $1 milijarд. 10 trilijuna? Baš smešno. $20 000. Čak i više. I još. I još. Dobro, pobedila si. Kao i uvek. Pa Kate, daj ovamo sladoled. Šta? Već ste prestali da se svađate? Sada jesmo. Hej, ne guraj se. To se ti ne guraj. Ti si počela. Dobrodošli u novi izazov sa siromašnom Mary, bogatom Britney i super bogatom Vanessom. Ko je smislio da mi da ovu lopaticu? I šta da radim sa njom? Možda vi znate? Da, to ti da skidaš žvake sa stola. Da, moraš jesti stare žvake. Šta? Uj, ne želim da radim to. Okej, znam da nemam izbora. Užas. Hitno kod mene. Tu si? Pojedi ovu žvaku umjesto mene. Šta znači ne? Svima trebaš samo pare. Uzmi. Hajde, a sada žvači to. Bravo. A sad se sklanjaj. Hajde, idi odavde. Da, devojke, tako treba rešavati probleme. A sad je vaš red da probate žvake. Dobro, ja ću biti sljedeća. Imam neobične žvake srebrne boje. O, tako je dugačka. Vreme da probam. Svidelo mi se. Uzet ću sljedeću. Da, super. Sviđa mi se. A mogu je jesti non stop. A sad ću uzeti još jednu. I još. I još. Poješću sve. A šta ako napravim veliki balon? Sad ću da probam. Wow, cool! Gledajte, sve okolo je postalo srebrno i sjajno. Kako vam se sviđa, devojke? Wow, Britney, baš ti lepo stoji. I ja bih htjela da imam takvo delo. Ajde, Mary, na tebe red da probaš. Okej, sad ću pogledati šta je kod mene. Imam zlatnu žvaku. Baš je velika. Tako svetli. Mogu oslepeti od tog svetla. Kakvo zlato. Sviđa mi se kako izgleda. Sad ću probati. To je baš slatko. Poješću još i još.
Da, cool! To je najlepša žvaka koju sam ikad jela. Vreme je da napravim balon. Da, uspela sam! Wow, bio je baš veliki! Oho, sve okolo je u zlatnim šljokicama. Mary, šta je sa tobom? Mary, šta je s tobom? Sad imam zlatni osmeh, bukvalno. Kakav je to mali kolač? Ajoj, a videla sam i bolje torte. A šta će mi ovo zvono? Ne znam šta da radim sa tim. Devojke, da li i vi možda znate šta će mi ovo zvono? Nemam pojma. Ja sam dobila samo jedan kolač, čak i bez fila. U stvari znam gde da nabavim fil. Vanessa ima puno fila na svojoj torti. Hej, šta radiš? Prestani! Možda će stići da uzmem kolač sa filom dok se oni svađaju. Nisam uspela. Kolač je kod mene, ali sam se umazala. Nema veze. Bitno je da sam nabavila fil za kolač. Da, to je prelepo. Sviđa mi se. Šteta što je bilo tako malo. Okej, sad ću i ja probati svoju tortu. Dakle, uzet ću čašu. Tako će mi biti zgodnije da jedem tortu. Uradit ću ovako, gledajte. A sad je mogu jesti kašikom. Ovaj fil je baš ukusan. Sad mi je jasno zašto ga je Britney htjela toliko. Ti uvek imaš sreće. Pojela sam već čašu torte. Sada mogu probati lizalice. Ostalo, neću jesti. Dakle, Mary, sada ti. Dobro, sad ću pokušati. Hajde već. Dobro. Baš me zanima šta će se desiti. Verovatno sam pozvala nekoga. Šta je to? Je li to za mene? Je li ova divna torta stvarno za mene? Ne mogu da verujem. Oho, nikad pre nisam vidjela takvu tortu. Nemoguće. Da, to je moja torta, moje. Samo moja. Cool, blago meni. Kako lepa kruna. Imam ideju. Sad ću ti je staviti na glavu. Hvala, Britney, što si stavila ovu krunu na mene. Sad se osjećam kao prava kraljica. Nema na čemu. Mislim da je fen loša ideja. Šta radiš? Kruna mi se istopila na glavi. Da, tako sam ih htjela. Ne, sva sam prljava. A gdje je kruna? Ne znam, istopila se. U svakom slučaju, to je jako ukusno. Imam tortu. Divne. Oduševljena sam. Ješću tortu rukama, baš me briga. Kako odvratno jede. Prelepo. Ne mogu da se zaustavim. Poješću još. Prestani da radiš to. Pusti me. Sad ću da vidim šta je kod mene. Kore od pice. Super. Imala sam sreće. A šta je kod mene? Wow, to je slatka pizza. Cool. A kod mene? Da. Takva pizza je sigurno za mene. Cool. Impresivno. Jadna, ti imaš samo kore. Pa šta? Vrlo rado ću pojesti to. Jao, izgleda da je ovdje nečija kosa. Fuj. Nema veze. Sad ću to oprati vodom. Da, tako je. Šta radiš? Prestani. Jao, izgleda da sam slučajno pokvasila Vanessu. Ne, izvini. Šta? Preterala sam. Ništa mi nije ostalo od pice. Pa dobro, znači poješću samo koru. Ajoj, jadna. Dobro, počet ću da jedem svoju picu. Napravljena je od slatkih sastojaka. Da, tu su žele bombone i marshmallow. A testo je premazano nutelom. Možda ću i ja uspjeti da probam.
Ne, ona mi sigurno neće dati. To je bolelo. Kako ukusno. Obožavam slatko. Divno. Ideja? Sad ću neprimetno prići i ukrasti picu. Da, tako je. Pizza je prelepa. Čekajte. Gde je ostala pizza? Izgleda da sam shvatila. Ko je ovdje lopov? Hej, sve si pojela, kako si mogla? Pizza je bila jako ukusna. Ups. Kakvu picu ima Vanessa? Nevjerovatno. Neće joj dozvoliti da pojede i moju picu. Šta? Kako čudan ukus. Jao, na pici je pravi nakit. Presmešno. Gdje je moje zvono? Hoću da taj nakit bude na meni odmah. Čekam. Trenutak. Ovo ovdje. Da, tako će biti lakše. Šta? Šta to radiš? Daj mi ogledalo. To nije loše. Dobro, bravo. Uzmi svoje pare. Devojke, jel mi zavidite? Bogata hrana. Da vidimo šta ste dobili. Opa! Ja imam lizalicu sa bubašvabom. Odvratno. Da, nikoga ne čudi da je jadna Phoebe dobila hranu sa bubašvabom. Počni. Okej, probat ću. Lizalica je jako ukusna. Sviđa mi se. Njam, njam. Super, želim još. Kim, moraš umočiti lizalicu u tvoju trulu čokoladu. Jel da? Kakav užas. Okej, sad ću je umočiti. Užasno. Moja čokolada uopšte nema ukus čokolade. Kakav užas. Odvratno. Kvari ukus lizalice. Da, gadno mi čak i da gledam to. Uspela sam. Bubašvaba, gde je? U mojem ustima je? Ne! Bubašvaba, odlazi. Sad ću je se rešiti. Valjda je otišla. Pa, hajde da vidimo šta je kod mene. Opa! Ja imam čitavo sanduče sa zlatom. Bogata sam. Čekajte, to nije zlato, već čokolada. Znate, pa to je čak i bolje. Pare imam dovoljno, ali čokoladu neće odbiti. Umočit ću je u čokoladu. To je prelepo. Želim još. O da, blago meni. To je nevjerovatno. Želim još i još. Ne mogu da se zaustavim. O da. Šta je? Chloe, pomaši, snimam te. Pogledajte kako smešno jedete čokoladu, kao da nije jela godinu dana. Hej, prestani, to nije smešno. Okej, sad je moj red. Treba otvoriti sef. Da vidimo šta je unutra. Ne radi. Treba mi pomoć butlera. Dobar dan, gospođice Phoebe. Aha, shvatam, treba otvoriti sef. Dobro, imam jednu stvar koja će otvoriti bilo šta. O ne, sad ćemo eksplodirati. Sve je u redu. Sef je otvoren, a vi ste živi. -1 butler. Da vidimo šta je u sefu. Wow, ovdje je prsten sa velikim dijamantom. Čekajte. Pa to je prsten sa lizalicom. Super. Treba ga brzo umočiti u čokoladnu fontanu. O da, moja čokolada ima tako lepu zlatnu boju da je lizalica postala zlatna. Pitam se, hoće li i ova bombona postati zlatna? Wow, nevjerovatno.
A Phoebe, devojke žele da umoče svoje stvari u tvoju zlatnu čokoladu. Hoćeš im dozvoliti? Dobro, može. Oho, moja novčanica je postala zlatna. A sad ja imam jabuku, umočit ću je u čokoladu. Wow, nevjerovatno. Sad imam zlatnu jabuku. Wow, devojke, vaši stvari su postali zlatni. Idemo dalje. Šta je to? Jaje? Obično jaje? I šta da radim sa njim? Ja imam veliko Kinder jaje, čak nije ni od zlata, fuj. A ja imam zlatno jaje, još i tako veliko. Aloe, pogledaj ovo. Blago meni. I ja bih htjela takvo. Okej, ja ću da počnem. Ideja. Ispržit ću svoje jaje. Samo ga treba razbiti. Jo, šta je to? U mom jajetu je bilo pile. Kakva čudesa. Pogledajte kako je slatko. Zvaću ga sunce jer je žuto kao sunce. Usput, Phoebe, sad si ti. Stvarno? Dobro, otvaram. Sad ćemo saznati šta je unutra. O bože, kako banalno. Puno čokoladica. Pa šta? Da, nema čak ni zlatnog pakovanja. Užas. Dobro, svakako ću probati. Pa nije loše. Da, sviđa mi se. Hvala. Wow, koliko čokolade. Rado bih sve pojela. Phoebe, hajde da ti ja dam pile, a ti meni čokoladu. Slažem se, uzmi čokoladu, daj mi to pile. Kako je mekano i slatko. Vidiš, šta imam za tebe. A ja mislim da je pile bolje nego čokolada. Pa dobro, a vreme je da probam svoje zlato. Tvrdo je. To nije čokolada. Shvatam, treba ga otvoriti. Wow, ne mogu da verujem. Svi ovi ukrasi izgledaju prelepo. To je i kruna, i prstenovi, i lanci, i sve od zlata. Što? Ne mogu da verujem. To je ona čokolada od Willy Wonke. Pitam se, hoće li dobiti zlatnu karticu? Da, evo je. A da li sanjam to? Pa to je moja mašta. Oho, šta je to tamo? Willy Wonka? Ćao, čao, Kimberly. Sad ću se spustiti ka tebi. Osvojila si zlatnu kartu i došao sam po tebe da te vodim u moju čokoladnu fabriku. Daj mi ruku i idemo kod čokoladnih reka i beskrajne količine slatkiša. I ja sam trebala da budem na njenom mestu. Wow, zlatna Huba Buba, još i tako velika. A šta je kod vas? A ja imam kofer sa različitim ukusima Huba Bube. Cool! Pa šta, obična Huba Buba. O ne, je li to lopatica? A gde je žvaka? Ispod stola? Ozbiljno? O ne, fuj, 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 kako odvratno. Neću to da radim, nema šanse. Moraš. To je žvaka za siromašne, moraš je otkinuti ispod stola. Butleru, imam zadatak za tebe. Skini svu žvaku ispod stola ovom lopaticom. Jao, odvratno. Opet me tera da radim prljavi posao. Kakva sramota. Fuj, to je to. Izvolite. A ne, ti ćeš je jesti. Ozbiljno? Dogovoreno. Da, spreman sam. Volim pare. Eto. Joj, kako odvratno. Mogu čak i balon naduvati. Ups. Šta si uradio? Sva sam lepljiva. Kako smešno. U redu, Kim, sad ti. Da, želim probati svaki ukus. Počet ću od klasične. Kako slatko i ukusno. I balon je super, cool. A sad ću probati ovu žvaku. I ona je ukusna. A balon je plavi, super. Sad imam balon. Moram napraviti još jedan od zelene žvake. O da, ekstra. Sad imam 2 balona, šta da radim sa njima? Tačno, treba mi 3. balon.
Crvenu žvaku još nisam probala. O, da. A roza balon. I plavi. I jedan zeleni. I crveni. Wow. Pogledajte, sad imam tašnu od balona. O, da. Sad sam tako lepa. Wow, tvoja tašna izgleda baš moderno. Sad ja moram probati svoju zlatnu hubabubu. Sad ću da je probam. Kako slatko. O da, to je predobro. Pitam se kakav će biti balon. Wow! Žvaka se pretvorila u zlatni prsten. Tako lep i baš mi dobro stoji. A želim još. Ovaj put ću naduvati veći balon. Jao, neverovatno. Sad izgledam super skupo. Tako sam lepa i ova kruna je divna. Izgledam na $1.000.000. Jao, Chloe, izgledaš kao osoba s kojom bih se mogla družiti. A sa siromašnima se ne družimo. Pa dobro, i ja mogu postati bogata uz pomoć ove žvake. Sad ću je prodati dok Chloe ne vidi. Eto, sad imam puno para. O, da! Stvarno sam bogata i dobila sam skupo odelo. Kako vam se sviđa? Hoćete sad da se družite sa mnom? O da, sad smo sve bogate. Možete osvojiti kofer sa parama, ali samo ako mi spremite dubajsku čokoladu. Svako će imati različite budžete za to. Alex će spremati čokoladu za $1. O, nema puno sastojaka. A Jane će spremati za $100. Ona ima veći izbor. I Max će spremati čokoladu za $1.000. Pogledajte koliko on ima sastojaka. Ako su svi spremni, hajde da počnemo. Dobrodošli. Odlična ideja. Izvadit ću čokoladu. Tako je. I staviti je u kalup. Odlično. A sada treba to sve istopiti fenom. Da, odlično mi ide. Još malo. Odlično. Eto, završila sam. Alex, uzmi to. To mi može zatrebati. Sad ću istopiti svoju roza čokoladu. Odlično mi ide. Vi ćete imati baš jeftine čokolade. Moja će biti mnogo bolja. Ovaj kalup je baš mali. Koristit ću ovaj veliki. Napunit ću ga čokoladom iz fontane. To mi može zatrebati. Pošto je Max bacio to, ja ću uzeti. Dakle, treba mi tečna čokolada. Sipat ću u kalup ravnim slojem. Da, a sada to treba zalediti. Pozajmit ću sprej od Jane. Ej, to je moja, nisam ti dozvolila. Okej, nemam vremena za to, a moram da kuvam. Uzet ću specijalni fil za dubajsku čokoladu. Tu su pistači i ukusno testo katajfi. Jako je ukusno. Dakle, stavit ću punjenje. A zatim ću sipati još čokolade. O, da, kako slatko. A ja ću za punjenje koristiti roza Nutellu. Da, sipat ću što više. Tako je. Zatim ću opet dodati sloj čokolade. A ja ću napraviti šećernu vunu. Imam aparat za to. Sipat ću šećer unutra. Da. A sad ću napraviti vunu. Odlično mi ide. Niko nije rekao kako da koristim taj šećer. A ja sam napravio šećernu vunu. Koristit ću je kao punjenje za čokoladu. Stavit ću to u sredinu. A preko staviti još jednu čokoladu. Gotovo. Meni će trebati zlato. Narendat ću ga na čokoladu. Koristit ću mlin za meso. Gledajte, to je zlatni prah. Super. Posuću čokoladu sa njim. Divno. Šef je već ovdje. Probajte moju čokoladu. Tako ste brzo završili. Okej, hajde da počnemo od Maxa. Ali kako da zagrizam to? Tačno! Slomit ću je. To je punjenje od Nutelle. Super ideja. Da, ispalo ukusno. Max, ispunio si zadatak. Ali šta su napravili tvoje kolege? I kod mene ispala ukusna čokolada. Probajte. Naravno, izgleda dobro.
A kakav je ukus? O, kako lepo punjenje od pistaća. To je klasična dubajska čokolada. A šta je kod Alexa? O, unutra je šećerna vuna. Prelepo. Svaka čast. Alex, ti si pobedio. To je tvoj nagrada. O, ne mogu da verujem, drugari, pobedio sam. Šta je, niste srećni zbog mene? Pa dobro. Sada Jane ima $1. Nema puno proizvoda, ali sigurno se može nešto napraviti od toga. Max će spremati za $100. On je dobio više proizvoda. A Alex sada kuva za $1000. Cool. Sad ću vam pokazati šta morate spremiti. I to će biti... mlečni koktel. Hajde, čekam vas. Ja imam jednu jagodu. Pa dobro. Sad ću izgnječiti viljuškom. Tako je. Još malo. Gotovo. Sipat ću u čašu. I preliću sve mlekom. Tako je. Nije nešto ispalo, ali šta da se radi? Uradila sam sve moguće. Jane, tvoj koktel je tako jeftin. Sad ću ti pokazati kako se sprema zaista dobar koktel. Preliću jagoda mlekom, tako je. A sada uključujem i mešam sve. Odlično. Želim da napravim koktel od različitog voća. Koristit ću jagode, grožđe i borovnicu. Da. Zatim ću ukrasiti sve šlagom i ostalo dodati šarene konfete. Tako je. Stavit ću u svaki koktel slamku da bi šefu bilo zgodno piti. Eto, završio sam. Super! On ima 3 koktela. To povećava njegove šanse za pobedu. A ja imam rolnu toalet papira. Pa dobro, od ostalog papira ću napraviti slamku. Ali svakako sam zadovoljna svojim radom. A meni će trebati sladoled, baš je lep. Stavit ću ga u veliku čašu, a sad ću ugrijati fenom da bi se sladoled istopio. To će biti moj koktel. Da, ukrasit ću ga šlagom i dodati kolači i čokoladu. Želim da napravim puno ukrasa od slatkiša. Dajte mi nekoliko sekundi. Eto, ispalo lepo i ukusno. O, šef dolazi. Drugari, šta ste spremili? Hvalite se. Opa, Max ima 3 koktela. Probat ću prvi, lep je i drugi isto. Ni treći nije loš. Max, odlično si ispunio zadatak, bravo. Tu. Sad je vreme da probam koktel, Jane. Šta si spremila? To izgleda loše. Jane, trudila si se, vidim to. Čekajte li, a niste ni probali? Da li će stvarno popiti to? O, kako ukusno. Da, vidimo šta je ovdje. O, Alex, to je odličan koktel. U njemu je toliko mojih omiljnih slatkiša, to je super. Sad ću probati piće. Wow, pa to je stopljeni sladoled, odlična ideja. Alex, pobjeda je tvoja. Da, to je moja druga pobjeda. Drugari nisu srećni. Zavide mi. Što? Ne, imam sastojke za $1. To nije fair. O, a ja spremam za 100, nije loše. Tu je sve što mi treba. A ja imam $1000. Wow, prvi put vidim toliko različite hrane. Blago meni. Jo, morao sam da vam smislim posljednji zadatak. Zaboravio sam. Šta je? Dobro. Gdje je jaje? O, evo ga. Samo jedno, pa dobro, razbit ću ga. Ju, kako je gadno. Tu je malo ljuske, ali nema veze. Dakle, uključit ću šporet. O, slučajno sam slomio. Ne! Na tiganju je vatra. Kako ugasiti to? Sad će mi sve izgoreti, šta da radim? Treba to hitno ugasiti. Okej, počet ću da spremam jaje za $100. To nije teško. Razbit ću par jaja u tiganj. Staviti viršle i slaninu, da. A ja sam odvojila belanca džumanca. A sad ću dodati crvenu boju belanca. Tako je. Promiješat ću. Eto, sad imam crveno belance.
I stisnut ću ga ovako. A sad ću uviti to u rolnu. Super! Stavit ću sve na tanjir. Sada rolnu treba iseći na komade. Tako je. Posle ću ukrasiti sve senfom, rozmarinom i paradajzom. Šefe, završili smo? Kod mene sve gori! Šefeli, spreman sam. Dobro, sad ću da probam. Ali to je nemoguće jesti da gori. Treba ugasiti vatru. I šta je ovde? Fuj, odvratno! Marš odavde! Jane, šta je kod tebe? O, to izgleda lepo. Probat ću. Ukusno. A sada paradajz. Svaka čast. Hvala, trudila sam se. Sad ću probati tvoje jelo. Opa, tu je sve što volim da jedem za doručak. Sad ću probati sve zajedno. O da, kako ukusno. Sviđa mi se, ali pobedila je Jane. O, kako neočekivano, hvala puno. Dakle, u ovom izazovu je pobedio Alex. Osvojio si $1 milijard. Opet on, ali kako to? Jo, nekako me čudno gledate. Ups, moram da bežim! Daj nama pare! Stani! Hoćemo i mi! Alex je izgubio puno $. Uzet ću to sebi. Oho, toliko ukusnih stvari. Ovo su nudle. Samo što Diana ima najmanju porciju. Neka ona počne. Ali pre toga, hajde da pogledamo druge porcije. Nancy ima čak 10 slojeva nudli. To je cool. A koliko je kod Chloe? Wow, 100 slojeva nudli izgleda ukusno. Hajde da počnemo. Wow, ove nudle su stvarno ukusne. Devojke, ja imam sa ukusom Coca-Cole. Veoma mi se sviđa. Što? Nema više. Šteta. Ko je sljedeći? Ups, nisam namerno. Izvinjavam se. Jao, kako gadno. Dobro, sad jemo red. Pogledajte šta imam. Ovo je električna viljuška. Ne moram je okretati, jer se nudle same uvijaju. O, divno. Moje nudle su sa ukusom KitKata. To je moja omiljena čokolada. Jao, nisi se na vreme uključila. O, divno. Ova viljuška je baš cool. Živeli, devojke? I još jednom. O, da. Pogledajte kako se moćno okreće. A sad ću baciti usta. Promašila sam, ali nema veze. Uj, ovo je gadno. Sada želim da probam svoje nudle. Moje su sa ukusom Huba Bube. O, mogu praviti baloni, to je cool. Ups, ovo je preteško. Jo. Diana, moramo joj pomoći. A šta radite? O, hvala što ste mi pomogli da ustanem. Ali nikako ne mogu da se oslobodim ovih nudli. Pogledajte. A znaš, mi ćemo ti pomoći. Hej, šta radite? Ovo su moje nudle. Devojke, ostavite mi bar nešto. Jo, vrti mi se u glavi. A sad ćemo naduvati baloni. Šta? Od moje žvake? Sram vas bilo? Ma daj, ne ljuti se. Jedno želeoko. 10 očiju. Oho, kod Nancy je 100 očiju. Divno. Prva je Diana. Ponovo ima samo jedan komad. Ovo je baš ukusno. Šteta što je tako malo, ali svakako sam zadovoljna. Sviđa mi se. Eto, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Sad ja imam 10 žele očiju. Poješću ih uz pomoć Popcubesa. O, divno. Pogledajte, sve sam pojela. Baš brzo. O, Nancy, pomozi. Zagrknula sam se. Ne mogu da dišem. O, hvala, Nancy. Nema na čemu. Dakle, sad je moj red. Moram da pojedem čak 100 žele očiju.
Zvuči jako jednostavno jer su oči mnogo ukusni. O, a unutra je džem. Divno. Hej, Dijana, nemoj da zavjeruješ u moju hranu. Ovo je samo za mene. Daj mi barem jedno oko. Cicija. Želim sve da pojedem sama. O, nevjerovatno. Daj bar nešto. Nemoj, ovo je samo za mene. O, ideja. Imam čarapu. Ni najsvežije, ali tog će biti dovoljno za moju ideju. Napravit ću lutku. Pogledajte, baš je cool. Dakle, ova lutka će čuvati moje žele oči od Dijane dok ja budem zauzeta jedenjem. Zar zaista misliš da ćeš me zaustaviti ovom čarapom? Marš odavde. O, divno. Pusti me! Pusti me! Ne čujem ništa. Pusti, Dobra lutka. O, Dijana, ćao. Baci kocku. Oho, toliko vafla. Nikada nisam vidjela ovoliko. Nancy ima 10. Nije loše. A koliko je kod Dijane? Dijana ima samo jednu. A meni je dovoljno. Čak i ova jedna vafla će biti najukusnija sa ovim sirupima. Samo bih dodala još malo ovoga i ovoga. O, divno. A sad ću da probam. Jedva čekam. To je preukusno. Oduševljena sam. Devojke, a šta čekate? Razmišljam kako da pojedem svoje vafle. I došla mi ideja. Ništa bolje ne mogu smisliti od šlaga sa vaflama. Mogu ih čak i zalepiti. I onda ću dobiti kućicu. Skoro sam završila. Još malo. Eto, gledajte. Zar to nije cool? Dakle, vreme da probam. Wow, mnogo mi se sviđa. Oho, to je baš dobra ideja. Znate šta? I ja ću napraviti kuću, ali ću koristiti Nutellu, a ne šlag. Nutella je mnogo lepša. Dakle, treba zalepiti ovdje i ovdje. Da, odlično mi ide. I još malo Nutelle. A gore ću staviti još jednu vaflu. Lepota. Jao, ne mogu da odolim, moram da probam. Divno. Imam toliko vafla da mogu napraviti čitavu tvrđavu. I stavit ću vojnike na svoju tvrđavu da je brane. O, kako cool! Oho, svaka čast. I na svaku tvrđavu mora napasti zmaj. Ukusno. I sad će gladni zmaj sve pojesti. I tebe će pojesti. Zmaj će se pobrinuti za vojnike, a meni ostaje tvrđava. O, da, ovo je moj raj. Probaj, zmaju. O, Nutella se skvrnula na vaflama. Sad je još ukusnija. Bilo je odlično rješenje koristiti Nutellu. Jao, prejela sam. Wow, toliko slatkih žele medvedića. Dijana ima 100 komada. A Chloe samo 1. A kod Nancy, 10 komada. Wow! Da, konačno mi se posrećilo. Dobro, ali ja prvo počinjam. Došla mi ideja kako mogu povećati svog jednog žele medvedića. Samo ga treba malo razvaljati. A vidite? A već je postao veći. Super! O, to je nevjerovatno ukusno. Ali baš malo. Volela bih više. Koliko ih imam ja? Da, 10 medvedića. Moram ih rasporediti tako da dobijem 2 fudbalske ekipe. Ovdje ima toliko koliko mi je potrebno. To će biti odlična igra. Ko postigne gol, tog ću pojesti. Gotovo, spremna sam. Evo vam lopta. Hajde, igrajte. Jao, tačno. Sad igrajte.
Opa! Osjećam da će uskoro biti gol. Hajde, gol! Jesam rekla. Dakle, vas ću pojesti. Nastavljamo našu igru. I još jedan gol. O, da. Ovo je najukusnija igra na svetu. I još jedan gol. Skoro sam sve pojela. Ostalo još par komada. Eto, sve sam pojela. Igra je završena. Sljedeći. Sad je došao red na mene. Toliko želim da probam svoje medvediće. O, divno. Toliko vas ima da ću baš dugo jesti. Divno. Gledajte, sad ću baciti i uhvatiti. Da, tačan pogodak. Mogu dugo da uživam u ovako ukusnoj hrani. Želim još i još i još. Jao, iskreno, umorila sam se da jedem. Treba nešto smisliti. O, znam. Premestit ću neki deo u činiju i sad ću to sve otopiti. Da, želim napraviti tečni džem. Ovo će biti vrlo ukusno. Odlično, spremno je. Sad čekat ću da se ohladi i probati. Vreme je da probam. Wow, prelepo. I ukus je dobar. A zašto mi niko nije rekao da ovo može biti ovako ukusno? Čak mogu da napravim nešto cool od ovog rastopljenog džema. Činija mi više ne treba. Počet ću da stvaram nešto. O, to je super. Je li imaš ideju šta želiš da uradiš? Svi jedva čekamo da saznamo. Wow, ovo je veliki medved od džema. Izgleda nevjerovatno lepo. Hajde, probaj ga što pre. Vidim da je Dijana oduševljena. Devojke te tako posmatraju. Sigurno i oni žele da probaju to. Izvinite, ali ja sam već sve pojela. Žao mi je. Kako mali aparat. A meni tog neće biti dovoljno. Ja imam veći aparat. Unutra je 10 kuglica Kit Kat. A ja imam ogromni aparat sa 100 čokoladnih kuglica. Jedva čekam da probam. Pa dobro, ali ja ću biti prva. 1 je ipak bolje nego 0. A zašto ne mogu da izvadim? Možda treba potresti? Ne, ni to ne pomaže. Počinjem da se nerviram. Daj mi bombonu. Pa šta je to? Zašto neće? Razbio se? A evo bombone. Probat ću. Nemoj to da radiš, Itane. Vrati mi bombonu, odmah. O da, prelepo. Nemoj više krasti moje bombone. Dobro, shvatio sam. Sandy, ujela si me za prst. Jadan Ethan. Sad ja. Okrećem ovdje i uspelo je. Probat ću jednu bombonu. Prelepo. Ostalo je samo 9 bombona. Sigurno nema više. Pa dobro. Došla mi je ideja. Mogu napraviti sebi čokoladni koktel. Biće jako ukusno. Prelivam sve kuglice mlekom i mešam. A zatim dodajem šlag. Tako je. I na kraju šarene konfete za ukras. Lepota. Pa, kako vam se sviđa moje kulinarsko remek delo? Bravo. O, da. To je jako ukusno. Nancy, sad ti, nastavi. Tačno. Došla mi je ideja kako da izvadim svoje bombone. Ubacujem kovanicu i... Eto, bombona se spušta ka meni. Cool. Evo je. Sad ću probati.
O, baš ukusno. Imam još mnogo para. Dakle, dobit ću sve bombone. Nisam džabe skupljala pare. O, ove bombone su divne. Ne mogu prestati da ih jedem. Dođite kod mene. O, da, oduševljena sam. Jede mi se još. Pokušat ću da uhvatim ustima. Pa šta je ovo? O, uspelo je. Divno, ne mogu da se zaustavim. Čekajte, šta? Nemam više para? Neću više moći da dobijem bombone. Šta da radim? Možeš da paziš? Nancy je poludela. Daj mi moje bombone. Želim još. Kako da vas izvadim? Glupi aparat. Ups. Oho! Bombone su ispale. Cool! Ne, Sandy! Ne! Da, ja sam prva. Ne smeš. Poješću ih. O, da. Ali moje su. Sandy, to nije fair. Ja, ove devojke. O, bombone su lepe. Šta? Šalite se? Jedan mali krompirić? O, a zašto Ethan imao više sreće? Ne znam, ali drago mi je što sam dobio 10 krompirića. Oho! Da, neću ni brojati. Imam oko 100 krompirića. Tako sam srećna. Šta je bilo? Ja prva počinjem. O, kakav miris. Dodat ću još i kečap. Tako će biti ukusnije. Vreme da probam. O, da. Baš ukusno. Sandy, možeš li mi pozajmiti kečap? Naravno. Super, hvala Sandy. Dakle, sad ću probati svoju porciju. Sipat ću malo kečapa na svaki krompirić. O, da. Divno. Nemam gdje da žurim. To je prelepo. Uživat ću u svakom komadu. Etane, požuri, molim te, čekamo te. Neću da žurim. A šta? Još nisi završila? O ne, gori si od svake kornjače. Gotovo, već završavam. To je baš lepo. Čekajte. Gde mi je pomfrit? Zar sam sve pojeo? Nemoguće. Eto, trebala sam odmah tako uraditi. Ne možeš ništa bez mene. Da. Ja počinjem. Baš lepo. Ali kako to brzo pojesti? Ideja. Treba će mi moja puška. Unutra ću staviti sav pomfrit koji imam. A imam ga baš puno. O, da. Odlično mi ide. Još malo. Treba ubaciti unutra sve što imam. To će biti nerealno ukusno. Hajde. Još malo. I... Da, gotovo. Završila sam. Oho, kako moćno. I šta ćeš posle? Požuri. Eto, sve sam spremila. Ostalo je samo uključiti. Pritiskam dugme i... Daj mi, kako ste spori? Ja ću pritisnuti. Napad pomfrita. Šta je to bilo? To nisam ja, ali sad imamo puno pomfrita. Hej, nisam tako htjela. Dobro, hajde da jedemo. Šta? Samo jedan pileći batak. Ali izgleda ukusno. Konačna sreća na mojoj strani. 10 pilećih bataka, super. Da, ja sam najbolji. Imam 100 pilećih bataka. Nikad nisam vidio toliko. Kamoli jeo. Nancy, jesi vidjela to? Dobio sam najviše. Vidi. Pa šta, prvi put si imao sreći, hvališ se? Ja počinjem. Ovaj batak mora biti baš ukusan. O da, tako sam gladna.
Prelepo. Samo što se nisam najela. Hej, prestani! To nisam ja, Nancy. Ja? Ne, to nisam ja. Dobro, nemam vremena da se raspravljam. Piletina mi se hladi. Konačno je moj red da jedem. Sad ću. O, da. Prelepo. Neverovatno. Oduševljena sam. Blago meni. U stvari, znate šta? Smislila sam. Dodat ću još kečap. To je ekstra kombinacija. Da, tako je mnogo bolje. Wow, kako sočno. Divno. Presrećna sam. Moram pojesti sve do kraja. Ne želim da se zaustavljam. Oho. Dok Ita ne vidi, vidim sve. Tako sam gladna. Prelepo. Ja sam već rekla da je to ukusno. Čekajte, nema više. Ne. Sve ukusno se tako brzo završava. Sandy, mogu li pozajmiti kečap? Hvala. Ja imam baš mnogo piletine, tako da i kečapa mora biti mnogo. Da, tako je. Što? Kečap se završio. Okej, toliko će biti dovoljno. Prelepo. To je baš ono što sam htjela. Obožavam piletinu. Hoćeš probati sirup od jagoda? Što? Jesi sigurna? Okej, probat ću. Baš me zanima kakva je to kombinacija. To je zaista ukusno. Da, sviđa mi se. Odlična kombinacija. A hoćeš onda sen? Ajde, dodat ću sen. Nadam se da će mi se dopasti. Sipat ću što više. Da, tako je. Odlično. Jao, a što me tako gledate? Osuđujte Nancy. Niste ništa vidjeli. Mislim da je dovoljno. A sad ću probati. Wow. Kako ukusno. Ova kombinacija je ekstra, stvarno. Šta se dešava? Postalo je vruće. Je li neko uključio grenje? Sve mi gori unutra. Devojke. Lakše mi je. Izvinite što sam vas uplašio.